Na manifestaciji u Senti, Danu polja, gde je održana i Zlatna senčanska brazda, na radost mnogih prisutnih gostiju, bilo je prisutno i 6 fijakera, kojima su se zainteresovani posetioci mogli provozati po oglednom polju. I naša ekipa iskoristila je priliku da se provoza sa Milošem iz Sanada. Tokom vožnje sa Miloševim fijakerom, iskoristili smo priliku da ga upitamo o mnoštvo tema kada je poljoprivredna proizvodnja u pitanju u Sanadu i okolju. Ovo nisu feder kola, ovo je banatski fijaker, Milanov Miloš. Milanov Miloš? Da. Miloš, jel te slušaju konji? Pa more. Teramo i vežbamo i... To voleš ili šta je? Pa, volim, to je... A? To je jedan jako skup sport, ali volimo i onda tako. Volja jača od skupog sporta. Jeste, boga. Kako se zovu? Kremica iz Vezde. Kremica? Da. Jel medena? Da. Kao krem. To je bitno. Ova dva bećara iza voziš. Da, malo ima evo. Ima ovakvi bećara? Da. Pa kako da ne. Zato mi vozimo što ima tako. I dok ima bećara, bit će i fijaker. Kad je bilo ti je teško da? To nije. Malo je prašina, ali... Sanad, Sanad. I Sanada? Sanad. Jer u Sanadu ima još konja? Pa malo, ima. Sanad je još jedno od, pa šta ja znam, najjači sela sa konjima. Malo ima konja, ali kod nas ima, šta ja znam, jedno 30 komada. Jer sve ovako u fijakeru, čeze ili? Pa uglavnom je to ljubav, ništa. Pošto slabo se radi, sad više sa konjima to nema. Vole mladi konji? Pa ima. Ima i zainteresovani i mladi, šta ja znam. Kako u Sanadu, ili ima mladinaca, ili ima? Pa šta ja znam, kako, koji sva sela, neko zatišje baš. Ali ima. Jel vas suša pogodila? Jako. Jako, evo sad smo došli da vidimo. Ovde na oglede koje su kukuruzi bolje izdržali, ali katastrofa. Ne znam kako ćemo izgurati. Je lošo? Loše, loše. Kako ćemo izgurati do sledeće godine? Da će Bog, bit će bolje. Ha. Nadamo se. Jesi imao kuruze ove godine? Pa imali smo, ali sve u silažu, imamo stoke i onda sve smo silirali. Kako je sa stokom? Pa ne znam, za sad još nekako guramo, ali vidjet ćemo. Jako teška zima. Jako. Ako nas budu malo pomogli nešto da izguramo inače. Jer nas vide ovi naši policiji? Pa, nešto samo malo priče, ali konkretnog još ništa ne. Ne. A nama već... Dogoralo? Ne 5 do 12, nego 12 i 5. Prošlo, a? Malo već prolazi. Kako vratiti to vreme malo? Jako teško sad. Kako da misle na nas malo? Pa ne znam. Nama bi sad najviše vredilo da nam malo stopiraju ta dugovanja što imamo, da to malo odlože. Jer ako treba i da vraćamo dugovanje i da kupujemo hranu, to je nemoguće. Hoćemo, sa ovim cenama. Hoćemo posejati pšenicu? Ili ima para? Pomah kako. Ako budemo dobili seme i nešto, nafte te regresirane, da inače nema šanse. Ne može. Šta vam je poruka ministru? Znaju oni sve, samo treba malo da požure. Ja mislim da znaju, stručnjaci su oni jako dobri. Samo da požure malo. Sa merama. Kao ovi konji naši što jure, a? Da oni žure. Da.